Dobar dan. Ja gledam odakle si krenuo, šta se dešava sad? 68. smo, krenuli smo 68. Važi, jeste, da, rođen, da, da. Da, zanimljiva godina. Da, zanimljiva godina, dosta turbulentna. Recimo, interesantno, tu kad smo kod Beatlesa, oni su te godine snimali taj White album. Da. I baš 9. augusta, na dan kad sam ja rođen, je snimana pesma Mother Nature's Son. Eto, to je zanimljivo isto. Vampiri su band sa zaista, kažem, kvalitetnom i bogatom karijerom, ali hajde da krenemo od onih nekih početaka. Znam da ste u jednom intervju ste izneli da prva ploča koju ste stavili na gramofon, koju ste slušali, bila je ploča Beatlesa. Ja. Sjećate koja je to ploča možda bila? Pa ne znam, to je vjerojatno variralo vremenom. ne sjećam se. Vjerojatno je bila jedna, pa je posle bila neka druga, pa je posle bila neka treća i na kraju se sve to pobrkalo da je stvarno ne znam koja, ali da, neka ploča Beatlesa. Neka ploča Beatlesa. Koliko ste godine imali u tom trenutku? Pa ko to zna, mislim, sad da li je to bila prva ili 17, ne znam tačno. Da. Ja sam kao mali, imam svoj gramofon. Mali gramofon, portable. Grafon koji čiji je poklopac bio zapravo zvučnik, to, pa je imao i neku ručkicu, pa je to i moglo da se nosi sa sobom, to je, eto. A sad se svela muzika na, sad svi slušamo odavde. Da, da, da. Ja sam imao neke svoje single ploče i tako dalje, prvo sam imao neke svoje ploče, one Disney, bile slikovnica kao, dobro, to jest ne slikovnica nego knjižica. Knjižica, dobro. Gde ne znam je opisano što se dešava i to se isto čuje i na toj ploči i onda sad to dete sprati kao pušta samo i onda je bilo kao zvončica, ne znam, ovdje cing, onda okreneš stranu. Mhm. Pošto ploče ima dve strane. Da, da, da. Zanima, kako se vama tada činila ta muzika Beatlesa? Pa ne znam, meni to bilo nešto fascinantno, mislim, to koje god je bila ta prva pesma koju sam čuo, jer zaista koje god prvu pesmu čujete Beatlesa, nešto će vam uraditi sigurno. Da, da, da. Ne znam koliko si ti ispratio Beatlesa. Jesam, kao... meni možda prva pesma koju sam čuo njihova je Obladi, Oblade, ja mislim. Eto, čak i ta pesma bi mogla da privuče pažnju. Ne, čak Love Me Do Me bila prva pesma. To Obladi, Oblada, Yellow Submarine, tako tih par nekih obskurnih pesama njihovih su najveći hitovi njihovi, što je potpuno neverovatno. Mislim, to su bilo ono ko mislim su oni ludo zezali dok su pravili te pesme. Dok neke zaista pesme koje oni imaju svoju dugotrajnu vrednost, nažalost, nisu toliko popularne. Ali dobro, tako je to sa popularnom muzikom. Što se tada